Kad si se zaljubio rekao. Prvi put? Prvi put sam se zaljubio kad sam otišao prvi put u vrtić. I tamo je bila jedna devojčica i tad sam prvi put osetio leptirić u stomaku. Žao mi je neki, baš sam čitao, to je gledao sam neki podcast i neki dečko je koji je bio u zatvoru 18 godina je pitao jednog svog kolegu kao kakav je osjećaj biti zaljubljen. I onda ja ne mogu prosto da zamislim da neko 18 godina nikad nije osjetio to, a ja ono, baf! Sa koliko godina? Prvu devojčicu koju sam video zaljubio sam se. Sa koliko godina? Pa, mislim sam imao 4 godine. I ti si sa 4 godine osjetio leptirić u stomaku. Ja sam krenuo. Meni to nije normalno. Pa nije normalno. Ko je rekao da sam normalan? Dobro. Reci mi, pa ti si nekako poznat si, eto ti po tome što si rođeni brat Sare Reljić. Tako, ni manje ni više. Ni manje ni više. Poznat si po tome što si dobar tatu majstor i poznat si po reality programu. Pa da. Jel ti reality doneo ili odneo? Reality mi je poprilično doneo. Šta ti je doneo? Ceo život mi se promenio zbog reality. Meni je reality M što mi je doneo popularnost koju sam posle uspeo da pretočim u novac kroz posao. Jer kogod je hteo da uradi neki tet, setio se onog Filipa što je bio u zadruzi. E pa on baš lepo radi i stvarno se ima raduje da to potporim, tako da... Koliko ti je bio honorar u zadruzi? Pa, jel smijem ja da pričam uopšte o tome, ono... Što se mene tiče, smiješ? Pa bio okej, ne znam da li smijem da kažem baš o honoraru koji je bio, ali mislim, ajmo reći oko 500 evrića i tako nešto. Dobro, si uložio fino taj novac, jel? Pa, iskreno, puko sam ga, ništa od toga nije ostalo. Prvu polovinu honorara koju sam dobio, pošto sam izašao za vreme korone iz realitija, prvu polovinu sam ovako nešto spisko. Na gluposti neke i drugu polovinu koju sam dobio, bio sam fazonu, ajde to brže bolje iskoristim da započnem biznis neki. Kupio sam neke mašine za pravljanje majici. Eno te mašine i dalje bleje u podrumu, bukvalno ono skuplju pršinu, tako da od tih para nema ništa. Dobro. Ja možda su to neke proklete pare. Iskreno, ne znam da je ikad iko išta od para iz realitija napravio pametno u svom životu. Sem što ih je na isti način potrošio. Dobro, to je tvoje mišljenje. To je moje mišljenje, moje mišljenje ne mora biti u pravu. Dobro. Filipe, reci mi, tamo se desila ljubav sa Jelenom Krunić. Da, okej. Ne bih rekao da je bila ljubav, iskreno, nema to veze s ljubavlju. Dobro, a šta je to bilo? Pa to je iskreno bilo moj jedan veliki zbun i... Znaš, ja sam došao u reality, ja prvo stvarno nemam ni vremena da gledam realitije. I niti sam bio mnogo upućen u celu tu priču, jer prosto moje društvo bilo je neko alternativno društvo koje je van tog sveta, tako reći. Ja sam samo uleteo u tu priču zbog sestre. I samim tim bio sam poprilično neinformisan prvo u to ko je ona, šta je ona. Izvini, morate prekinuti, šta zbog sestre? Ja sam preko sestre ušao u celu tu estradnu priču. U smislu sam počeo da gledam polako i zadrugu, Pink i sve to, jer ja stvarno to nisam gledao pre toga. Što si ušao u zadrugu? Ja sam u zadrugu ušao da bi se ispromovisao. Aha, razumio sam ti da si ušao zbog Sare. Ne, ja sam ušao u celu tu priču preko Sare, ali ušao sam zbog nekih drugih motiva. Ja to prosto nisam gledao nikad, ja nisam znao ko je Jelena Krunić. Ja sam prosto stvorio sliku o njoj onako kako se ona meni predstavila u tom momentu. Kad smo se mi upoznavali. A ona se predstavila kao vicka, stao ovo, ono, cool, džabu i meni se to njena energija svidjela. Počeli smo da se simpatišamo, smuvali smo se. E sad, moj problem je što sam ja kontao da ja sad moram da kažem da smo mi u vezi, da smo mi top i da se mi volimo, jer kako smeš da poljubiš nekoga ako nisi u tom fazonu u zadruzi? Što je totalno debilno razmišljanje. To sam kasnije skapirao, da sam se potpuno zeznuo jer sam se prosto zarobio sam se, učaurio sam se, ali sva sreća, izašao sam iz toga i prosto su ljudi vidjeli da sam normalac, da nas dvoje ne idemo zajedno. I koliko je trajala ta vaša
Afera? Afera, odlično si, bravo, najbolje si, najbolji termin iskoristio čovjek. Pa ti si tako to predstavio da ja tako kažem? Pa jeste tako. Tri nedelje, mjesec dana, nešto malo, dve, tri nedelje, pa raj neki prekid, pa ponovo smo ovanje i to je to. Dobro. I vi ste javno imali seks? Nismo. Niste? Nismo. Kako niste? Nismo imali seks. Nego šta ste imali? Pa, ljubili smo se. Pa ljubili smo se, vrate, imali dobro. Snimak. Niste imali odnos, seksualni odnos pred kamerama? U realitu? Nismo imali. Stvarno? Stvarno nismo. Šta sam ja? Kako ti možda, jel ti možda dokažeš da je to bio seks? Ne, pa što ja, ne. Ili bilo ko? Pusti mene, što mene. Dobro, niste. Nismo. Niste, dobro. Da li se čuješ i dan danas sa njom? Ne. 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 Dobro, reci mi kako se ti osjećaš kada su tebi govorili, to je Filip Reljić, onaj što je bio sa Jelenom Krunić. To je dečko Jelene Krunić. Pa mislim... Jesi to smetalo? Pa ne, ali ono, meni je to tako nebitna stvar u životu. Mm-hmm. Iskreno, ja sam, evo, sad, zadnji put sam ovome pričao pre godinu dana možda u nekoj emisiji, to je to. Ono, baš je nekako nebitan moment. Dobra, ali je negdje deo tvog života. Pa deo, jest. Deo, to, možda... nemaš to da pobegne, to, nemaš pobegne što? Pa ne možeš, možda čovjek onako kad ima nešto traumatično, pa blokira mozak. Mm-hmm. Tipa kad padneš s motora, ne želiš da se sjećaš toga. Eto tako, otprilike. Dobro, tebi je tvoja ta afera sa Jelenom Krunić bila traumatična. Pa da, baš. A imaš posljedice? Evo imam što moram da pričam o tome. Okej. Okej, to si mi rekao. Jesi je voleo? Nisam. Jesi nešto osjećao? Nisam, brate moj. A reci nešto osjećao? Nisam. Možda malo ono, mala euforija u početku. Aha. A su tu bili vrtirići oni? Pa, možda kratko nešto, baš kratko, kratko. Baš kratko. Iskreno. Ok. Kako je živjeti sa Sarom Reljić? Pa, aj ovako, prvo mi ne živimo sad, trenutno ne živimo više zajedno. Dobro, živjeli. Preselio sam, živjeli smo, tako da. Ali, ono, Sara je nekada bila baš lagana, sad je baš težak čovjek. Zašto? Pa valjda ceo taj estradni život malo, da kažem, izjeda čoveka deo po deo što se živaca tiče. Mm-hmm. Znaš, živci su neuroni u mozgu koji jednom kad se spale, to je to, gotovo, nema nazad. Mm-hmm. Tako da čuvaj živce. Da, to si pravo. A reci mi, neminovno je, svi vidimo da ona zarađuje veliku sumu novca. Mm-hmm. Da ona pevate na tim romskim svadbama gde, složit ćeš se sa mnom, gde je najveći bakšiš i najveći honorar, je li tako? Jeste. E, je li dao na bratu nekad neki dinar? Pa da, brat, ona stalno. Koliko ona tebi dao? Ona je meni kupila tu mašinicu. Najskuplju mašinicu, kad čim je izašla ta mašinica, ona je meni to odmah kupila. Eto, svaka čast. I ja od njenih para pravim pare. Da pogledaš. A da, kad pogledaš ti jeste tako. Ja pogledaš od njenih para, ja pravim pare, tako da ono. A koliko ti dao ovako da nisu to stvari, da nisu te kupovne? Pa meni je najbitnije što ona meni daje ljubav, neizmerno ljubav. To je neminovno, o tome ne možemo da govorimo. Ali ona meni stalno kupuje stvari. A brat njoj? Znači, pa kupim ja njoj nekad po nešto, ali ne znam ja da li će ta haljina njoj da odgovara, na primjer. Kupim, stalno kupim ja njoj ponekad nešto, ali češće ona meni kupuje nego ja njoj, to moram da priznam. Ali sad se nekako obrnula se priča. Sad više ona ne kupuje meni, nego kupuje moje ženi, Maši. Sad su nju krenule da kite, ona i majka. Ja sam znao, šta je sa mnom? I sad je došao i Viktor. Pa ma kak je džaba, ja nema više. Znači, ako ja sebi nešto ne kupim, ja ću na kraju u četiri majice do kraja godine da šetam. Vidimo se u istom ovom duksu u sljedećoj emisiji, daj Bože. Pa, napisam te, evo ti kažem, vidio sam te pre neki dan isto to. Pa to ti kažem, nema stvari, ništa. Dobro. Zajmi trampit ćemo se kasnije.